Moje ime je Zoltan Miković. Ja stanujem neposredno pored tih bušotina što su sad počeli tamo na Paliću. Otac sam troje dece. Mi živimo tamo u Ludoškoj 50. Mi smo kuću tamo sagradili za našu decu, da bismo mogli tamo mirno živeti. Oni, deca mirno i lepo da odrastu tamo. I sad izgleda, nis tako nije tako planirao, ni tako mislio. I sad nam je stvarno život onemogućen tamo. Stvarno imamo tamo veliku buku, 0-24 sata non stop. Znači to se počelo sa ogromnim radovima, sa kamionima preko 20 tona su dovukli lomljeni kamen, čime su popunili celo ono to područje gde sad nameravaju da buše. To je više stotina kamiona, znači prolazili su ispred naše kuće nekoliko metara. Ne samo putevi su popucali, nego negde i zidovi naše kuće. Tu je gradska inspekcija imala apsolutno sve razloge da deluje, da naloži promenu vremena rada, da zahteva analizu voda. Ti ljudi piju vodu tamo. Njima se buše rupe, te istražne rupe, direktno kroz svoje, odakle se oni snadevaju vodom. Oni o svom trošku moraju da analiziraju vodu. Znači, grad nanosi privatnim licima štetu da o svom trošku moraju da mere kvalitet vode i isto tako o svom trošku moraju da mere buku da bi mogli u budućnosti da dokazuju da su trpeli štetu. Dakle, mi, svi građani grada Subotice, uključujem tu i sebe, treba da se sramimo što dozvoljavamo sebi da ljudima sa decom nanosimo takve štete. I to je jedan od razloga zašto smatramo da je bilo neophodno da grad Subotica, kao lokalna samouprava, sprovodi svoju prirodnu nadležnost, a to je da kontroliše šta se dešava. Pokušajte sada da izađete napolje, ovu konferenciju za štampu da organizujete na ulici. I bio bi zahtev da se traži dozvola za okupljanje. E, ovde nije bilo okupljanje, nego su doneli dva fudbalska terena, teške mašinerije i krenuli su da buše ljudima kuću i nikakva inspekcija, nikakva komunalna inspekcija, nikakav grad, nikakav sekretarijat za životnu sredinu nije reagovao. Znači, ja sam, pošto imam instrument i diplomirao sam iz zaštite buke, ja sam sa svojim instrumentom merio buke unutar zgrade i preko 70 decibela tokom tih radnji. A onda su počeli ne samo danju da rade, nego počeli su one bušotine i tokom noći. To je bilo užasno, kao iz Orwellove novele, stvarno, kad čovek izađe noću, deca ustanu, plaču, šta se dešava. Tamo su sa nekim kranovima stavljali neke kontejnere na kamion. Onda neki ljudi sa maskama su izašli pa su ispuštali neke gasove, što mi u onom trenutku nismo znali šta je tačno. Onda to je bilo stvarno užasno i zastrašujuće. Hteo sam da napravim i snimat, ruka mi je toliko drhtala da snimam, nije baš dobro ispala. I na kraju se ispostavi da su oni u pola jedan u noć prali su neku naftu sa puta što su izlivali. Znači, u nekim člancima gde se naš slučaj pojavio, oni su izjasnili, nema tamo izlivanja, nema prašine, nema ništa što je preko dozvoljenog, a stvarno onda zašto su prali te fleke sa puta usred noći, da niko ne vidi. I sve to za vreme vanredne situacije, kada mi nismo mogli ni da bežimo od kuće ako nešto nam se dešava, deca su uplašene, ne možemo nigde da krećemo. I tako to već dva meseca traje. Dokle će da traje, kako će da traje, šta će da se dešava. Znači, mi smo dobili od te iste Suzane Dulić, odnosno moja koleginica iz organizacije i oštećena osoba, su dobili informaciju, pa eto, strpite se još malo, trajeće još 10 dana, mi ćemo vas mučiti još 10 dana, ali to nije tačno, zato jer moguće je da će te radnje, pošto su tamo samo dve bušotine izbušene, a mi smo iz projekta koji smo dobili od gospođice Natalije,
videli smo da se tamo planira 4 bušotine, dakle, tu će još 2 bušotine sigurno da nastanu, pošto je dozvolo do kraja 2020. godine, oni imaju mogućnost da rade, znači, te istrage do kraja 2020. godine, a nije to kraj. Ukoliko oni budu videli da postoji ikakva isplativost, oni mogu po automatizmu da traže dozvolu za privremenu eksploataciju, što znači da to može da traje još barem 2 godine, znači može da traje do 2023. godine. I u tom kontekstu mi savjetujemo našim prijateljima koje na neki način mi predstavljamo, to imamo međusobni dogovor o tome, mi savjetujemo zapravo da pristupe pravnoj akciji i da zaštite svoje prava, da zahtevaju odštete ili da ih Naftna industrija Srbije isplati i da ih odatle skloni. Zato jer mi smatramo da se tamo stvarno ne može živjeti. Više puta smo već bili tamo, tamo se ne može živjeti, to su ljudi koji se vraćaju kući sa posla. Oni nisu prvi ljudi na koje smo mi upoznali, na koje rudarstvo utiče. Ja poznajem razne oblike rudarstva i video sam razne strahove. Međutim, ovo što sam tu video je jedan od najgadnijih oblika bio. Zato jer to su ljudi koji su psihološki potrešeni, koji žive u potpunoj neizvesnosti, jer na ova bazična pitanja koja ste mi upravo postavili, nemaju odgovore, a vama je to sad recimo 5 minuta radnog vremena, a njima je to trajna situacija, gde je njihovi planovi za budućnost su teško oštećeni, znači ne samo ovih ljudi, nego i onih okolnih komšija, tu su planirane neke investicije, tu neki ljudi planiraju da žive svoj miran život nekoliko decenija još, dao Bog, tako da u tom kontekstu to je jedna potpuno neizvesna situacija i ja tu ne vidim ništa drugo nego da grad Subotica zalegne, da traži od ministarstva i od pokrajinskog sekretarijata da se pod hitno, dijagonalno, ubrzanom procedurom reaguje, da se traži bilo kakva vrsta pravne, sa njihove pravne inicijative, da se proglasi da to područje mora da bude ispražnjeno i nekih rasavrta. To bi bilo najpoštenije. Znači, da traže od Ministarstva rudarstva i energetike koje je izdalo ovu dozvolu, da ono nekom uredbom donese obavezu da se 500 metara odatle, to je inače, sam siguran da je to legalno, znači 500 metara odatle nek proglase istražnu zonu, jer inače po zakonu o rudarstvu, mesto gde oni kopaju, oni mogu da proglase 500 metara takozvane zaštićene zone, gde oni mogu da proglase interes, znači Naftne industrije Srbije, hoćemo i tamo da bušimo. E, kad to možete, onda tako lepo uzmite, pa proglasite i ispraznite celo područje, uklonite te silne porodice sa decom, ali samo da vas upozorim da se tu nalazi u turističkoj zoni Palića. Tako da, mi koji se kunemo i razvijamo turizam u Subotici, razvijamo dugogodišnje planove, strateški i tako dalje, sada smo došli u situaciju da imamo sukob teškog rudarstva, baš teškog rudarstva, koje, em što je tehnički tako kako je, može da bude opasno, sa turizmom. Ja stvarno ne znam kako je to moguće povezati, ali to neko pametnije nego u gradu Subotice mora strateški da nam dokaže da je moguće bušiti naftu i da je u isto vreme moguće okupljati turiste u budućnosti. U toj ulici. Pa, koliko mi shvatamo, oni neće da odu sa tog mesta sigurno, tamo su oni ulagali, nemamo uvida tačno kolika je ta njihova investicija, ali ja bih rekao možda 1.000.000 eura ili ne znam koliko su već ulagali, to je ogromna površina, možete da vidite na licu mesta, to stvarno napravili su industrijsku zonu, veličina jednog fudbalskog stadiona, puni sa mašinama, raznim kontejnerima, raznim uređajima, sa tornjem za bušenje što pomeraju u zavisnosti od mesta gde će da buše, za sad su 2 izbušili i po meni tamo više nikad neće biti mirnog života, pošto naša je kuća između dva ovakva polja, na drugom polju, to je oko 500 metara od naše kuće, tamo već treću bušotinu buše, isto sa takvom ogromnom bukom, evo, došli su ovde ljudi i su ugroženi sa tom bukom i zagađenjošću. I mislim, više neće biti tamo mira, znači i oni i danju i noću sa tim kamionima prevoze one što izvlače iz tih bušotina, ne znam, za čišćenje, pojma nemam šta oni to prevoze, ali danju i noću ti kamioni idu pored naših kuća, trese se sve, velika je buka i noću, znači, ja mislim, oni neće to prestati. Znači, naša, za nas, možda
jedino rešenje bi bilo da se odselimo, jer mislim da bi bilo to rešenje, ali ne znam kako to može da se izvede. Mi smo sad, nedavno, pre 2 godine završili kuću, nismo nikad mislili da ćemo morati da se selimo, ali sad izgleda morat ćemo.